A Institut za neonatologiju u narednoj godini dobit će oko 30 miliona dinara od Ministarstva zdravlja za ugradnju lifta, najavila je danas dr. Dubravka Šaranović, pomoćnik ministra zdravlja. Ovim će konačno biti rešen višegodišnji problem Instituta za neonatologiju, gde su sestre na rukama nosile inkubatore sa prevremeno rođenim bebama. Andrija sada ima 15 meseci, ali kada se Maja porodila u 30. nedelji trudnoće, bio je težak samo kilogram i 550 grama. U tom trenutku za porodicu Savić bilo je najvažnije da beba bude zdrava, da napreduje i brzo dođe kući. Andrija je u Institutu za neonatologiju bio 2 meseca. Prvih nedelju dana mleko je dobijao iz prve banke humanog mleka na Balkanu, a onda je i Maja počela da donira svoje mleko. Bilo je baš jako teških trenutaka i od tih situacija krenulo je mleko da mi staje. Praktično se za 24 sata mleko koje sam prikupljala prepolovila, što u jednom momentu njemu nije bilo dovoljno za sve obroke i tada je nadoknađivano iz banke mleka. Svake godine Institut za neonatologiju zbrine više od 1000 prevremeno rođenih i beba sa ozbiljnim zdravstvenim problemima iz cele Srbije. Banka humanog mleka omogućava da što više njih dobija majčino mleko koje je i hrana i lek. U prošloj godini je, znači za pola godine, prikupljeno u našoj banci onoliko koliko prikupi 12 banaka u Nemačkoj. Mislim, to je onako jako, jako veliki rezultat. A sada smo za 9 meseci od kad imamo tu banku mleka prikupili količinu koju smo prikupili u toku cele prošle godine. Zahvaljujući akciji Podržimo početak života, pomozimo prevremeno rođenim bebama, u kojoj je učestvovala i Rosa Voda, prikupljena su sredstva za nabavku 2 inkubatora i pumpe za izmuzavanje. Mama se osjeća dobro, ne ulaže nikakav dodatni napor, znači ne doživljava bol, ne doživljava to kao traumu i mleko se u jednom zatvorenom sistemu, znači može odložiti ili dalje obraditi ili direktno dati bebi za koju je ona namenjena. Bez banke humanog mleka bilo bi teško obezbediti sve što je potrebno bebama na intenzivnoj nezi. U ovom institutu planiraju da organizuju prikupljanje mleka, da zamene sve pumpe i nabave specijalne frižidere. Iz Ministarstva zdravlja, koje je pomoglo u akciju, najavljeno je da će sledeće godine iz budžeta za kapitalne investicije institutu biti dodeljeno oko 30 miliona dinara. Taj novac biće upotrebljen za izgradnju lifta neophodnog za brz transport beba do odeljenja intenzivne nege.